Gigi, šta ti misliš o Radošu gravitaciji? Biće popularan. Biće popularan, 100%. Radoše, Gigi kaže da ćeš biti popularan. No. Samo želim da vidim gravitaciju na stolici jednom. Ali moraš da ustaješ da se popneš pa na stolici. Na stolicu se popni nogama, ajde. Radoš, gravitacija jednom, ajde. Ajde, gravitacija, to će ti pomoći. Na stolici, popni se. Gravitacija. Zjebala te gravitacija. Nema je.